Mio, A? imamo narudžbu 300 palačinki. Ma ko sad 300 palačinki? Kome 300 Ali palačinki? ne znam, neki gost. Koga? Ma šta 300? Ma to je 30 palačinki. 300! Ma to je fali on broj. Ma o čemu Ajme ti- meni. Ma mola me da ispeče ovega i on. A šta ću im reći za Pa palačinki? napravit ćemo palačinki. 300 palačinki. Hoće do velike ili manje? Velike, šta veće? Šta već, onda ćemo u teču praviti. E. Napravit ćemo u teču da Ajde. budu ovake će im biti palačinki. Gremo. Kozlović manje. Kozlović, skupo. Mio, su ona ovo prvi gosti ovdje. A parvi, a imat ćemo ih koliko hoćeš. Ovo na Mio tog stol. Da. Kako vam je bila večera? Jako vruća. Ste bili zadovoljni? Pa vruće je radi Jako roštilja. dobro, jako A dobro. to je radi bubrigi smo. Ali boje pijete? Da. Radi Bažije. Je Mio vridi, je položi. Nije materijola bi pa mi. Materijola bi dobar, a ove lumbalne probleme u kičmenom dijelu su bili dobro. Znači pojačaj grijanje Mio iza. Sine baci tamo šta god. A noj Buda boje- još ognja, buda ognja. Najbolje kad se peče jasno. Je. Ono ti vodu. A vi imate i ventilator iza sebe, a To žugote. je, ne, Marko, tu smo Hlodi ispustili, ventilator zbog frizure. Bubrige im grije. Ne Da more- ne bi dobili upalu. A hlodi im glavu radi vina. Znači čuvamo malo starije goste. Tako je, pa tako mora biti. Tako Drugo je. ne more ventilator, Ivane, zbog Markove frizure. E, Nego je na desnu bondu, razumiješ? Da je na livu, onda bi bilo u redu. Oprostite gospodine, možete se predstaviti. Ja sam doktor Stipinović, inače bavi se plastičnom kirurgijom, momentalno. Ali recite mi, odakle vam novci za bit na Miotov stol ovdje? A Jer zato što je Miju sam radio, ja plastična operacija usne, Miju sam usne, malo sam pojačao sam u usne. A onda vas ovo Mio časti? Mio časti. A, je bilo A nam nije čudno problem, da, nije da imate problem. novaca Sad za... ćemo mu i uši, malo, rekao da mu malo uši sredimo. Može, hvala vam. Mio, gospodin je rekao da vam je radio plastičnu operaciju, kako ste rekli ono vaše ime? Na doktor Stipinović kirurg. Da vam je radio plastičnu operaciju. Na Je, usnama, je radi na usama, malo mi je, Sad ćemo viš na- kako mi je, malo mi je podigao gornje usto, malo prema gore. Samo malo je. Ovo u zimu. Pogledaj. Ne vidite nigdje reći. Dobro, to će, Ne, baš bilo laserski, nije Svaka laserski. čast. Ja, ne, nije to bilo samo da ga vrtimiš. Uko ćemo u desno, ovo ćemo zimu. Ne, to neće. Nećemo To, za uši, jer onda bi slabije čuo. Ne, nije stvar u sluha, nećemo to napravit ćemo malo korekciju. A ne treba meni korekcija, ja mislim ja mogu staviti više puše. Da mi bude korekcija. znači, Barovica, bilo je dobra spiza. Vlasti 100 Mio i pepeljare Mio. Još nam je Mio glavni i odgovorni u Hvaru. Mio i pepeljare Minjo. Ne, ti ćeš. Namo ja, na. Kopelnice, Glavo zadila je. to je nije reče za pepeljare, nego čikopelnice.